Pozdrav sa terena, ljubi vas vaša Nana, evo, i sa Bulkom. Hoću da vam pokažem, ovo je moje žito, vidite kako je ono lepo. Klas je dobar, kako nije bilo ovaj kiše, vidite kako je to lep, klas. Biće žito jako, jako lepo. I došla sam da obiđem malo jabuke da vidim kako su mi ostale. Evo, hvala Gospodu Bogu, ostale su i one. I Maji. Jabuka, ajde red, ima tu svake vrste jabuke. Onda moram da obiđem ovaj i ove vinograde. Kakvo je stanje s vinogradima. I moju trešnicu, ovdje sam bila, tica su, jednu su lepo obrstile. Ostavile su mi pešest tu, ovije crvenije. To su bile ove rane, trešnje crvene, pojela, ajde neki mi uzdravlje. A ovo su belice ove, vi se sjećate, vidite kako su i one sad počele. A Boga mi i ovdje, iako su zelenije, one brstele, brste. Ali ne mogu ja braniti od tica. Neka i moraju nešto da jedu i nje Bog stvorio. Kaže, i tice se raduju dobrome čovjeku kad ga vidi, jel tako? Ono je onaj kuca, ja sam sad pošla od kuće jednoga dole. Ide kod mene, maše repom, ja sam mu donila tamo jedno parče mesa. Odi! Samo me prati. Evo vidite kako on mene prati. Neko je ga bacio. Spustio ga, evo on mene danima prati, ja kad god idem odnesem u hranu. Šta da radiš, a rane ga i drugi. Ja nemam uslove, malo jako dvorište da ga držim, ali kad god mogu da ga naranim, ja ću ga naraniti. Hoću da vam kažem, sad ćemo da vidimo da li su orasi rodni. I to moram da vidim. Ovdje je jako lepo područje, vidite, odavde se vidi selo. Ovo je Srem, polako će okretati da vidite. Većinom su voćnjaci vinogradi. Ovu trešnju sam zasadila na kraju mog vinograda, kažu mi. Šta si je nasadila na kraju, kaže, poješće ti je. Ponek jedu, ja sam jela tuđe trešnje. Ovdje mi je isto jedan kalemljeni oras, veliki. Pa i on je malo rodio, a on je kalemljen, bude jako, jako krupan. A ovaj, sam išla ne znam koliko kilometara da ga donesem. On svake godine rodi, pa će Nana sad od ovih mali oraščića da nabere, da pravimo orahovac. Znači u rakiju stavimo male te i onda će to da bude dobar lek za štitnu žlezdu. Ako me bude pitali kako se pravi orahovac, ove znači male oraščiće, naberite i stavite u flašu sa rakijom. Boga mi hvala, Gospodu Bogu, dobro je rodio. Samo da znate da ga ja retko kad potkupim, ja sam u berbi, a ima, hvala Bogu, ovi majstora koji znaju gdje sam ja, jel? To lepo urane potkupe, kao i svoj oras, znaš. I kad se ovdje ja pomolim je da red, i vidim kupe ljudi. Bila je žena u stvari. Kaže ona mene, otkud ti ovdje? A ja gledam u nju pa kažem, trebala sam ja tebe da pitam, otkud ti ovdje pod mojim orasom? Ali šta ćeš? Šta da vam kažem, u toj valjda brzini nije znala šta izgovara. Ona mislila da se ja došla pod njenu oraha. Ljubi vas vaša Nana. E tako, sad treba ovi vinograd da se uvlače. A šta znači uvlačenje? Unuk mi je uvukao dva reda. Znači u žice sada ide. A vidite. Mora da se uvuče. Sve ove žice. A
Sad on cveta, to je liko milina, evo ga, vidite njegove cvetove. Pčele su došle. Mislim da ćete voleti ovaj video. Pozdravlja vas vaša Nana sa terena. Obično idem svako drugi dan u vinograd, zato što mora da se ide, da se vidi šta je potrebno da se uradi. Vinograd zaista traži slugu, ne traži gospodara. I onda da vam Nana kaže, kad dođu, kaže, aj, oj, mal rakije, pa dođu sa 200 dinara. Kaže, odaspi, kao ako je pola litre, 300 dinara, ono kaže, odaspi, ja gledam njemu. Joj, odasuta je tebi mozak, jadni, bili, ne bili. Pa kako da odasipam? A kad bi ga sad pozvao ovde da bi da uvuče ili pozvala bilo? Nemam ja vremena. Nemaš vremena, ej. A pi onda kad nemaš vremena, jadni, bili, čemerni. Nije, nemate vremena, nemate mozga. Tako da vam kažem da je, se molim Gospodu Bogu i svim svecima i anđelima Božim, vinograd jako, jako lepo ponio, vidite. Ja volim to vama da pokažem, vama ljudima koji ste kućanici i koji imate vinograde, a koji nemate. Ja znam da vi volete to da pogledate. Vinograd je okopan. Odmah da vam kažem da Nana nije kopala. Kopala je muška ruka. Ne mogu sve da stignem stvarno, evo vidite. Daj skuvaj, daj operi, daj ovam, daj onam. Ali sve mora biti uredno. Dok možemo, kad ne možemo. Pozdrav iz Srema, Fruška Gora, ljubi vas vaša Nana. Uskoro ću vam se javiti sa drugog mesta. Sa lepim videm još. Eto, to je trešnja, vidite, oras. To je sve po vrh vinograda zasađeno i jedna španska višnja. Ništa ne sme da bude prazno. Pa častim ptice, častim prolaznike, častim veverice, mislim, i ljudske i one prave s mojim orasom. I s višnjama i tako, eto, tako je život. Pozdrav, ljubi vas vaša Nana. Ha ha ha.